Kako to sjedite zgureno? Ispravite se, noga preko noge. E tako. I što ćemo sutra obući? Pa razmišljala sam. Crne kožne jakne, nismo odavno. Pa da, može, da, može. Što mislite da štriberku iskoristimo da nam piše zadaće? Može. Ej, čao, pa zašto nam se ne pridružiš? Ma dajte, cure, puste nju, ajte za mnom.